Moram da iskažem veliko zadovoljstvo što je među prvim gostima, da tako kažem, koji su posetili Narodnu skupštinu Republike Srbije od kad je započeo moj mandat, upravo moj dugogodišnji i prijatelj, ali i kolega kao predsednik Narodne skupštine Republike Srpske, i gde nedeljko smo imali više, naravno, aktivnosti, i dok sam bio ministar spoljnih poslova i premijer i ministar unutrašnjih poslova, ali sada na ovoj funkciji koja nam je zajednička uložit ćemo maksimum napora na daljem unapređenju odnosa između Republike Srbije i Republike Srpske, odnosno naših parlamenata. Dogovorili smo se da nastavimo sa realizacijom onoga što je inače već ovde dogovoreno i potpisano, a to je da se razmenjuju, bilateralne posete. Postoji i memorandum o saradnji između naša dva parlamenta, ali postoji i protokol o zajedničkoj komisiji za saradnju koju predvode dva predsednika, i gde smo u principu se dogovorili da već u narednim mesecima, znači odmah po početku nove godine, održimo sastanak koji sada po redu bi trebalo da bude održan u Republici Srpskoj.